močvare kakvi treba da budu u Srbiji, u Srbiji kojima treba dati tu zemlju, koji su zaslužili tu zemlju. U ostalom, idemo na sever. Kada čovek ima sve hiljade hektara, banke u šaci i slično, onda može da se igra i da radi šta hoće. Sve je pitanje vremena i novca, a kada nema ništa od toga, ali ima volju da uspe, onda mora da se bori. Momčilo Marinac iz Kumana ima 30 grla u štali i kada zatreba krave jedu, ne pitom i sirak, ne neku silažu od cirka, od zrna ili stabljike, nego divlji sirak. Ideja je da se što više smanje troškovi, da li kroz pašu, da li kroz ishranu, ali ove krave ne smiju da koštaju mnogo jer ovih dana i onako ne zarađuju mnogo. Zajedno sa Marincem rade dva njegova sina. To su momci spremni, kao od brega odvaljeni, pravi poljoprivrednici. Pa šta da vam kažem, teško, jako baš teško. Ja sam u stvari i penzioner, pa invalid sam u stvari. Eto, pre 8 godina sam otišao tu 50% penziju, pa sam ostao i mlađem sinu, pošto on ostao u kući. A stari je oženio se, otišao njegovim putem, ima svoj posao. Ostao sam tu da mu pomognem koliko mogu i koliko u okviru mog zdravstvenog stanja da mu pomognem. Ali teško ide, pošto znamo i svi kakva je situacija u današnje vreme. Ali da se vratimo na uštedu oko ishrane. Po prvi put smo ovde zabeležili praksu da se uopšte ne prska strnjište, nego se taj korov, a najviše ima divljeg sirka, ostavi da raste kao korov. Kada dođe pravi momenat, kada je dovoljno visok, momčilo to lepo pokosi, prosuši, izbalira i to je to. Sada ne možemo da vam pričamo neke priče da je to neka posebno dobra hrana, pa sve je divno i fantastično. Nema tu ni proteina, ni ugljenih hidrata. Ne može to se poredi sa lucerkom, ali krava napuni burak, a to je važno, i napuni ga jeftino. Videli ste Petra, mlađeg sina, kako daje kravama taj deo obroka kao kabasti, a naravno dobijaju koncentrat i prekrupu kao koncentrovani deo obroka i sve to zajedno kad se spoji, to je vrlo zdravo i nema šanse da se zarazi nekim mikotoksinima ili tako nečim. Nisu to sad neki fantastični prinosi što se tiče mleka, muže, ali to nije ni cilj. Cilj je rentabilnost. Moraš da se dovijaš stado nahraniš. Imali smo taki pek da su nam i prošle godine deteljina posejana pa nam se osušila. Bila suša i osušila se, nemamo deteljina. Sve ako treba da kupuješ, ne možeš da ishraniš to sve. Evo vidite sad ovde, na primjer, lako bi bilo ovde da možemo da napravimo ovde nešto na postojećem placu koje je Petrovo, ali nema niko nema razumevanja prema njemu. A interesantno, sirak, koriste divlji sirak, bukvalno ništa nije. Šta ćemo, to u stvari otava, mi je tako zovemo, strnjika, koja nije poprskana totalom, ostalo je da izraste, šta ja znam, neka veličina i onda pokosimo i izbaliramo i krave to rado jedu, ali ako im daš i normalno zob dobro, dobro imamo još silaže, bit će malo rezanaca i nekako morat ćemo da izranimo. Šta ćemo? I jedu taj divlji sirak? Mor, pa videli ste, evo. Videli ste kako jedu i to rado jedu. Sad, koliki je efekat, to se vidi kad se pogleda u kantu i kad pomuzemo kravu. Nije velika efekat, ali napuni burak. Pašnjak, to je isto interesantna priča, ovako, vaše krave su bile u goveda, kako se to kaže ovde. Da, ove mlađe junice su u goveda, ove starije neke idu, većina ne ide na ispašu. Mi, baš zbog te ishrane, zbog nedostatka hrane, pokušavamo da sve krave nam prođu taj jedan ciklus kroz goveda, od malog teleta goveda, pa da dođu, da bude krava, da možda ide na ispašu, jer jeftinija mi je. Mi, na primjer, sad 3-4 mjeseca samo da ide dokle trava traje dok je zelena, dok mi kažemo, pa to je veliki spas, ne moramo deteline i toliko da lucerke da kupujemo. A pogledajte, tu sam se malo zaustavio za ovo kad sam rekao, pa ovo je raj. E sad ja ne znam da li će lokalna samouprava izaći mladim stočarima u susret, kako je bilo obećavano, da će deliti na koncesiju po 5 hektara koja je na periferiji sela. Da se kao izmestimo stočari na periferiji sela. E sad mi imamo sreću da nam je kuća baš ovde i izlazimo na pašnjak. Ovde ima sad, ovde ovamo ima oko 1100 hektara pašnjaka. I zar nije sad to, samo nemaju uopšte niti lokalna samouprava, niti ministarstvo, niti republika, niko nema sluha za ovog, eto on ima 21 godinu ostao na selu da radi. Pa šta je on dobio od države? Ništa. Ništa. Moralnu podršku, dosta je meni moralne podrške.
Šta je najveći problem ovog čoveka, jednog normalnog, pravog poljoprivrednika koji nije od one klase političkih prevaranata kakve se viđa kod nas, koji nije muljo, nije kraduckao, nije sejao tuđe, nego su čak i lopovi, što je posebna priča, krali njegovo? Zemlja. Svi pričaju o tome kako će porodičnim gazdinstvima biti data neka zemlja, kako već sada mogu da je dobiju, te država brine za ove male poljoprivrednike, suzeroni i slično. Za sada to su prazne priče. Ovaj čovek nikakvu zemlju nije dobio i to je greška ove zemlje. Pa ja da vam iskreno kažem, ja sam tu skeptik po pitanju tog. Ja mislim da je to već odrađeno. Da je ta zemlja već obećana nekom i da će to jako teško ići da naš seljak dobije ovo što se sad pokušava da dobije, ne da dobije, da kupi na licitaciju 20 hektara. Dovoljno bi bilo 20 hektara. Pa ne treba nama hiljade, 10.000, 100.000 hektara. Vi ste zainteresni za 20 hektara, recimo ovo. Kako što? Da ne? Kako, pa to bi nam... Znate koje bi to bilo olakšanje onda? Znači, vi biste za to konkurisali? Konkurisao bi sigurno. Kao što sam konkurisao i preko ovaj matičnog stada, tako bi konkurisali i ovako. Pa preko matičnog niste dobili? Pa šta da radim, valjda će imati zbog lokala... Zbog birokratije. Pa verovatno zbog toga. Da. I ja znam zašto je. Da li recimo možemo vam kažemo da ćete biti veoma ljuti ako se ispostavi da je taj zakon prevara i ako vi ne dobijete 20 hektara? Naprimjer, što vaš sin Petar Marinac ne bi dobio 20 hektara zemlje? Pa šta nam ostaje? Možemo samo da budemo ljuti. Ili da čekamo da se rodi novi Matija Gubec. Ništa drugo. Revolucija i... Šta da vam kažem? Govnjive motke i ništa drugo. Ovo je baš stvarno nepojmljivo šta se dešava u našoj zemlji. Valjda neko po tim kabinetima sedne pa kaže daj da razmislimo, daj da vidimo kako da ovim seljacima makar zamažemo oči, pa makar njima da damo po tih 20 hektara, što je nešto minimalno naspram hiljade i stotine hiljada hektara koji su dati, koji se daju tajkunima i tim stranim investitorima, po znacima navoda. Ovo su vredni ljudi. Ako se njima ne da šansa, to jest zemlja, nego nekom strancu, pa šta će nam onda sve ovo? Sa državom, parlamentom, vladom, bla bla bla. Poštovani gledalci, ovo lepo vreme je odlično za radove u polju, ali pogoduje i glodarima. Nažalost, znate da je prošle godine bio veliki problem, zvali ste nas, mnogi od vas su imali štete na pšenici i veće od 50% baš zbog glodara. Ovo je pravo vreme da izađete u njive, da pogledate kakva je situacija i evo čujte u narednih nekoliko minuta koje su preporuke kako da ih sprečite.